Ovdje imam 5 kg opranih šljiva i očistit ću ih od koštica. I očišćene šljive stavljam u šerpu. I tako ću očistiti sve šljive. Očistila sam 2,5 kg šljiva i sada ću posuti sa pola kilograma šećera. 200 g ide šećera na kilogram šljiva. I sada ćemo nastaviti da čistimo šljive. Očistila sam šljive i posuću ih sa ostatkom šećera. I šljive ću sada poklopiti i ostaviti da ovako odstoje preko noći, da se šećer istopi i šljive puste svoj sok. Evo, šljive su odstojale preko noći, šećer se istopio i šljive su pustile svoj sok. I sada ćemo to lepo promešati. Šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i sačekat ću da proključa. I kada su šljive proključale, smanjit ću na srednju temperaturu i ovako ću nastaviti da ih kuvam uz mešanje narednih sat vremena. I evo, nakon sat vremena kuvanja, ovako izgleda naš džem od šljiva. I sada ću šljive usitniti sa štapnim mikserom. I evo kako izgleda sada džem kada smo usitnili šljive. I nastavljamo dalje da kuvamo još 20 minuta, neprestano mešajući da nam ne zagori džem. I nakon dodatnih 20 minuta kuvanja, naš džem od šljiva je gotov. A to ćete znati kada ovako pada u komadima sa varjačem. I ovdje imam pripremljene tegle koje sam sterilisala u rerni na 100 stepeni sat vremena. Sada ću uvati ovako sa krpom zato što su vrele i sipat ćemo džem unutra. Napunila sam teglu i odmah ću je zatvoriti sa čistim i novim poklopcima i čvrsto ovako zavrnuti. I nastavljamo dalje da punimo tegle. I ovako napunjene tegle okrenut ću naopako na poklopac. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se postepeno ohlade i nosim na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam opranih 2 kg krušaka i prvo ću ih očistiti. Prepolovit ću krušku i očistiti od semena. Očišćene kruške spuštam u činiju i tako ću očistiti sve ostale kruške. I očišćene kruške prebacujem u šerpu. U šerpu sipam 2 litre hladne vode. Šerpu stavljam na šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I nakon 20 minuta kuvanja izvadit ću kruške sa rupičastom kašikom. I stavljam ih u blender.
Poklopit ću blender i samleti kruške. I ovako samlevene kruške vraćam u vodu u kojoj su se i kuvale. Dodat ću sok od jednog limuna. Ovo je sada moment da se doda šećer, ko želi. Ja neću dodavati, dodat ću prirodni zaslađivač steviju, 2 supene kašike. Promešat ću i od momenta kada sok proključa kuvaću 15 minuta. Sok je gotov i sipat ću ga u čiste i sterilisane flaše. Flašu odmah zatvaram i tako ću napuniti i ostale. I ovako pripremljen sok ostavite da se postepeno ohladi i zatim ga nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovde imam 2 kg opranih breskvi i prvo što ću raditi, prepolovit ću je i izvaditi košticu. I sada ću iseći breskvu na manje komadiće. I tako ću iseći sve breskve. I kada birate breskve, birajte ovako tvrđe plodove, nemojte uzimati prezrele breskve. I sada ću iseckati i ovu breskvicu. I ovako iseckane breskve sipat ću u čiste tegle. Napunila sam tegle i sada će mi trebati sok od jednog limuna. I u svaku teglu ću sipati po 1 supenu kašiku limunovog soka. I dodat ću po 1 supenu kašiku šećera. I na kraju ću napuniti tegle sa vodom. I na kraju tegle zatvaram sa čistim i novim poklopcima. I sad ćemo pripremiti za pasterizaciju. Treba mi jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra ću poređati tegla. Sipat ću i vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvat ću 20 minuta. I pasterizacija je gotova i sada ću izvaditi tegle. I tegle sada ostavite da se postepeno ohlade i onda ih nosite na tamno i hladno mesto da čekaju zimu. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!